vrijeme, ali kana u istoriji svijeta da budeš novinar. Šta je reći ti? Mi rekao što je Marko? Ja ću, da kažem, ja ću neki sok. Može, daj mi ona, Kako sam krenuo, kako sam Ja sam ABC-u daj, vidjeti, jučer sam imao svoj pet, a danima sam sad radio samo to. Opet nije došao, nego samo za prošlu godinu. Onda sina ošla na večer dokasto, a sinoć je bilo lijepo vrijeme. Špugo je malo nađe. Sad te rako susrao, imao sam nekad kod njega neki